2 miliona slučajeva zarazi i 15.000 umrlih. To je epilog dvogodišnje pandemije virusa SARS-CoV-2 u Srbiji. Šta se promenilo od početka krize koje se ne nazire ili možda nazire kraj? Koliko su nalazi patologa važni za dijagnostiku i lečenje? To su samo neka od pitanja za profesora doktora Radmila Jankovića, zamenika direktora Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu. On je moj gost. Dobro jutro. Izvolite. Izvolite, dobro jutro. Evo dve godine, tačno na današnji dan pre dve godine imali smo taj prvi slučaj. Kada pogledate ovako iza sebe za ove dve godine, na šta prvo pomislite? Šta je sve iza nas? Pa bilo je tu dosta stvari, tako da teško da bih izvojio jednu... A šta vam je ono prvo, da? Prvo, zvonjava telefon. Zvonjava telefon. Recimo zvuk poruke, odnosno zvuk koji označava da je stigla neka nova poruka ili u Viber ili WhatsApp grupi gde kolege kažu da nemaju više slobodnih kreveta, da im treba hitno respirator na intenzivnu negu broj 1 ili na trećem spratu, da čekaju nekoliko saniteta iz Bora ili iz Vranja ili iz Leskovca, i to je nekako nešto što me prvo asocira na ovaj neki period od pre dve godine. Da, je li to ono što je u stvari bilo najteže, taj neki prvi period? Posle su krenuli ti talasi, ali nekako mi se čini da smo se usput učili, pre svega vi koji ste bili na toj prvoj liniji fronta. Svakako je u početku bilo najteže. Pre tačno dve godine danas je bio, praktično na današnji datum je bio... Da, 6. mart, prvi slučaj. Kada je prvi pacijent primljen u Klinički centar Vojvodine, odnosno u opštu bolnicu u Subotici, kasnije u Klinički centar Vojvodine. Nešto kasnije, nakon 5 dana, su 4 pozitivnih pacijenata primljeni na infektivnu kliniku u Nišu, ali mi smo zaista nakon toga doživjeli nešto što se može nazvati medicinskim tornadom, jednim armagedonom koji je značio da smo u naredne 2 do 3 nedelje primili gotovo 1000 pacijenata i da smo čitav klinički centar gotovo pretvorili u COVID bolnicu. U nekom trenutku ja sam vodio čitav taj sistem gde je klinički centar Niš bio jedina COVID bolnica na čitavom jugu i gde su kolone sanitetskih vozila dolazile iz Kladova, iz Kraljeva, iz Kosova, iz Vranja, gde praktično nije bilo ni neke koordinacije i subordinacije i dešavalo se zaista. Mi imamo i neke slike koje gotovo u svim COVID odelenjima i svi neki rukovodioci COVID odelenja imaju, gde ispred stare interne klinike čeka 12 saniteta za prijem na tada pulmologiju. Slična situacija je bila i sa anestezijom i sa infektivnom klinikom. I to je nešto što me vezuje za taj prvi period, a to je jednom rečju, recimo, neizvesnost. Ja sam se zaista u jednom trenutku bojao da ćemo se, mi smo se savijali, zaista je pretilo da se potpuno uruši čitav sistem, da ne govorim o tome da je lečenje tada prve 2-3 nedelje 2020. drugih pacijenata, sem najhitnijih slučajeva, bilo gotovo u potpunosti zapostavljeno, i svi smo se mi tokom vremena učili kako da se organizujemo i kako da lečimo i kako da prepoznajemo. Bilo je naravno problema velikih u početku i sa brzom nekom dijagnostikom i sa PCR testovima. Naravno, lekari koji su tek imali neka preliminarna saznanja, daleko od toga da su to bili naučni dokazi koji su uglavnom dolazili iz Kine, nešto malo publikacija iz Italije. Način lečenja se menjao. Videokonferencije, uglavnom sa kolegama iz Italije, otprilike šta i kako. Znate i sami da do dan danas, sem Paxlovida, nijedan lek nije praktično registrovan za COVID-19, da se na osnovu medicinskih dokaza dolazilo do nekih otprilike hipoteza da bi nešto moglo biti korisno u lečenju pacijenata. I mi smo imali 13 revizija protokola i uglavnom smo se trudili da sva neka pozitivna iskustva koja su bila, da kažem, iz drugih zemalja, uvrstimo naš protokol. U hodu smo učili dosta o simptomatologiji, dosta i o terapiji iz početka. Iako to nije bio deo protokola, nama je na samom početku bilo jasno da je COVID-19 jedno stanje koje pogađa koagulaciju i da većina smrtnih slučajeva praktično nastaje zbog posledica koje su
posledica jednog hiperkoagulabilnog stanja. Vrlo rano smo krenuli da koristimo antikoagulantnu terapiju, čak i u terapijskim nekim dozama, i to se na kraju ispostavilo tačno da je osnov svega kod tih sistemskih formi COVID-19 praktično bila insuficijencija koagulacije, a na kraju krajeva. Ali to je otprilike nešto što me vezuje za taj neki period. Naravno, nakon toga je bilo dosta emotivnih trenutaka, gotovo da ne postoji ni jedna porodica u Srbiji koja se nije na jedan teži način suočila s ovim. Dosta smrtnih ishoda i u nekom najbližem okruženju kod nas. Recimo, sigurno je petoro, šestoro lekara imalo svoje roditelje koji su ležali u jedinicama intenzivne nege. Dosta njih je preminulo, naše kolege. Tako, bilo je posebno teških momenta, recimo glavni anestetičar anestezije, Saša Seferović, koji je praktično učio sve nas kad smo bili klinci, kada smo dolazili na anesteziju, od punkcije vena do tih nekih najosnovnijih stvari, kako funkcioniše aparat za anesteziju, je nažalost umro u našoj jedinici. Koliki je to broj kolega? Pa mislim da ti podaci postoje sasvim tačni, eksplicitni, jedino što možda može biti kontroverzno, mada naravno nikako. Pa mi imamo, ja mislim da je 12 kolega u Nišu preminulo. Sad, koliko njih je tačno radilo u COVID objektima, kasnije se ta granica i izgubila, praktično je sigurnije bilo biti u COVID objektima gde nosite maksimum zaštitne opreme, koliko je virus cirkulisalo. Recimo, u poslednjem talasu on se odlikuje time da vi u urgentnom centru imate prijem ogromnog broja pacijenata koji dolaze zbog svog medicinskog pogoršanja, zbog akutnih hiruških stanja ili nekih drugih medicinskih stanja, infarkta miokarda. Veliki broj njih je završio na kraju krajeva u COVID objektima jer se pokazalo da su uzgred i COVID pozitivni. I ovaj poslednji talas, koliko god je blag, mislim u smislu kliničke prezentacije COVID-19, svakako to više nije ista bolest. Najmanji procenat naših pacijenata je tu zbog ili poremećaja rada disanja ili sistemskih manifestacija COVID-a. Većina naših pacijenata je tu zbog drugih stanja. Imamo, najveći broj njih su operisani pacijenti, neki su i neurohiruški, neki su operisani zbog torakohiruških, vaskularnohiruških procedura i, znači, spletom okolnosti su bili COVID pozitivni, tako da oni čine najveći deo naših pacijenata i možda zbog toga se bolnice na jugu, naročito velike bolnice koje su specijalizovane, recimo, za ozbiljnu hirurgiju, najsporije prazne. U Nišu jutros najzad ispod 100 pacijenata, taj broj je ispod 100 već 2 dana u Kruševcu. Koliko sam juče čuo podatke, i najveća COVID bolnica u Srbiji, Batajnica, je na oko 300 pacijenata. Broj hospitalizovanih je pao ispod 2000 i to je jedan trend koji se neće zaustaviti. Mi svakako idemo ka jednom prirodnom smirivanju situacija. Ima više razloga zbog čega možemo sumljati pa i tvrditi da će ovo biti kraj sage o COVID-19, makar u onoj formi koja je 2 godine. U ovoj godini? Pa ja mislim da u ovoj formi o kojoj pričamo i koje se prisjećamo, koja je u potpunosti poremetila jednu socijalnu ravnotežu u društvu i sve ostalo što prati to u čitavom svetu, da se to više neće ponavljati. Kada se sećamo tog perioda od pre 2 godine, ono što medicina ume da objasni, to je da niko od nas, naš imunni sistem, nije imao nikakva saznanja o COVID-19, odnosno o virusu SARS-CoV-2 koji je izazivao tu bolest, i da je praktično usled nedostatka imuniteta bolest dobila takav globalni pandemijski karakter. Sada je situacija svakako mnogo drugačija. Ako samo pogledate nominalno brojke, recimo, koje izlaze iz Batuta, vi možete vidjeti da smo do sada za ove 2 godine imali 2 miliona pozitivnih pacijenata, ali da uzmemo u obzir, a da je bilo 9 miliona testiranih osoba. Praktično to nije broj osoba, nego je broj uzoraka. Neke osobe su bile i više puta pozitivne, ali realno je proceniti da je polovina stanovništva u Srbiji bila zaražena. Većina njih je imala verovatno jako blagu ili asimptomatsku sliku. Neki od njih verovatno nemaju ni spoznaju da su bili inficirani. I u Skoplju je rađena provera kolektivnog imuniteta, kad već pominjete to, koliko ima onih koji su vakcinisani ili stekli imunitet preležanom bolešću, gotovo 90%. Kod nas teško da možemo da
Mi smo, čini mi se, u proleće 2020. bili na pragu toga da pravimo jedan screening kada je onaj prvi talas praktično jenjavao i ta kontrola antitela u odsustvu vakcinacije mogla relativno precizno govoriti koliki je praktično obuhvat, odnosno koliko je bilo prokuživanje. Ne znam šta je na kraju krajeva bilo sa tom studijom. Srbija se vrlo brzo našla u drugom pa u trećem talasu. Sada kad imate i vakcinisano stanovništvo, naravno da je to moguće, ali uglavnom su to neke epidemiološke pretpostavke. Sigurno je. Znači, ja sam rekao da je to više od polovine ukupne populacije u Srbiji. Možda je taj broj veći i to nas dovodi na kraju krajeva na verovatno vaše najvažnije pitanje, a to je vidjeli se kraj. Da, jer ste rekli pre mjesec dana da ne verujete da će biti novog talasa. Jeste i dalje pri tome za sada? Pa brojke neumoljivo ukazuju na to. Postoji nešto što je možda jedna stagnacija posljednjih dana. Zaočekivati je da će broj novozaraženih u Srbiji do kraja mjeseca biti sigurno dvocifren, trocifren, nisam siguran sad da li je realno da bude dvocifren, ali da će to biti zaista sporadični slučaj i da neće imati formu talasa, zato što smo jednostavno dostigli jednu biološku ravnotežu, da vi teško i u ovom studiju da imate nekog ko se nije zarazio u prethodna dva meseca, najveći broj ljudi se zarazio i praktično virus više nema nekog svog novog domaćina, odnosno ima sve manje prostora gde bi mogao da ide i on će krenuti ka nekim drugim prostorima gde ima osoba na koje virus može biti, koje su osetljive i u kojima se virus može razmnožavati. E sad je pitanje jedino projekcije šta će se dešavati kasnije. Mislim da ćemo imati potpuno jedno mirno proleće, verovatno i leto, i ostaje jedino, možda ne zebnja, ali sumnja da nam se ne desi ono što nam se dešavalo prethodne jeseni, kada je mutacijom nastao jedan zaista opasan soj, najopasniji do sada, to je bio Delta soj, i da se neće desiti takva jedna katastrofična kombinacija da imate ponovo jedan jako patogen soj koji se može brzo širiti, ali to priroda nikada do sada nije pokazala. Kada bi se to desilo, to bi bila jedna globalna opasnost za čovečanstvo, ali mislim da se ona, potpuno sam siguran da se neće desiti, ali da budemo obazrivi, da vidimo. Tako da virus svakako ide u jednu ograničavajuću, samolimitirajuću formu gde više neće imati pandemijski karakter i gde više o COVID-19 nećemo ovako pričati kao o nekoj značajnoj temi. Pa evo, bio ga je rat u Ukrajini, ako mi nismo do sada. Pa dobro, mislim da je naš narod, naravno, da ne kažem sklon preterivanju, ali sklon da poveruju različite teorije, nekada se splet okolnosti. Ali mislim u tom smislu što ne govorimo toliko... A mislite da nije tema, da. Pa da, nije... Vama jeste i dalje tema. Znate šta... Šta je vama veća tema, i dalje korona ili Ukrajina? Meni lično su podjednako opasne i teme COVID-19 i COVID-rata u Ukrajini, koji također će imati verovatno efekte koji će biti globalni. Evo imamo sad talas izbeglica, koliko to može da pomrsi ove vaše pozitivne prognoze i dakle ono što sada ukazuju broj se ukazuje na to da neće biti novog talasa, da se smiruje, a da li sad ovo... Vaše pitanje je, da kažem, potpuno legitimno. U poslednjih nekoliko nedelja virus je uglavnom se širio na istoku Evrope. Veliki broj zaraženih je bio upravo u Ukrajini i Rusiji, nekako je taj talas tamo zapljusnuo na kraju. Verovatno bi recimo veći broj zaraženih mogao dolaziti iz tih zemalja, ali to je opet mali broj ljudi da bi to moglo imati rebound efekt, da se virus ponovo vrati. Mislim da je to nemoguće i da se neće desiti. Mi ćemo imati sigurno pad broja zaraženih koji će do kraja marta biti gotovo zanemarivi. Možda će nam se bolnice sporije prazniti jer imamo veliki, veliki broj jako starih pacijenata, jako ozbiljno bolesnih i uglavnom su u COVID objektima, da se ne ponavljam ponovo, zbog nekih drugih stvari. Njihovo lečenje je jako dugo. Više od 100 ljudi na respiratorima? Pa, više od 100 ljudi. I dalje? Jeste. Imali smo i manje. Jeste, ali mislim da je recimo, ako bi gledali samo projekciju nekog pacijenata koji se nalaze u Nišu, dosta njih se nalazi na mehaničkoj ventilaciji zbog svog lošeg opšteg stanja i onoga što ih je dovelo u bolnicu. Kako se pokazao respirator? U jednom trenutku, mislim da i dalje to mišljenje važi, ako dođeš, ne daj Bože, na respirator, piši propalo. Hvala na pitanju. To je tema koja jeste kontroverzna. Kontroverzna sa stanovišta nekog opšteg interesovanja.
verovatno pre COVID-19 i pre marta 2020. mali broj ljudi uopšte znao da se mehanički ventilatori, odnosno respiratori, uopšte koriste u terapiji. Oni se jesu koristili prvenstveno kao sredstvo koje je omogućavalo lakši oporavak nakon velikih hiruških intervencija. Druga stvar je da se on upotrebljavao kod kritično obolelih pacijenata, kod pacijenata obolelih od sepse, kada njihova pluća više nisu mogla da da radi pluća. I da spasčavaju život. Kada smo ih nabavljali, misli smo, evo, spas. Jeste. U tim slučajevima oni se jesu pokazali kao sredstvo koje može biti korisno. Ali ono što ljudi moraju da znaju da respiratori ne leče ljude. Znači, ne postoji mogućnost da se neko stavi na respirator da bi se on izlečio. Nego ti daš šansu da ti se stanje poboljša. Je li to suštinski? Uloga respiratora je da on u nekom kritičnom periodu omogući razmenu gasova u plućima kada pluća to nisu u stanju da rade više prirodnim putem. Recimo, kod COVID-19 veliki inflamacioni proces se javlja u plućima i veliki delovi pluća su praktično isključeni iz razmene gasova i onda svaka ćelija u organizmu, sva tkiva dobijaju manje kiselnika. Smisao oksigenoterapije, znači terapije kiselnikom, jeste da vi nadomestite kiselnik kad više pluća to nisu u stanju da rade. I sukcesivno nadomešivanje te funkcije znači da prvo dajete kiselnik preko maske, to ste mogli da vidite na različitim snimcima iz intenzivnih nega, pa onda dajete kiselnik sa visokim protokom, recimo 60-70 litara 100% kiselnika u minutu i oni mogu preći u krvotok i obezbediti kritičnu oksigenaciju tkivima koja je potrebna, ali ne mogu izlečiti pluća. Mehanička ventilacija jeste nešto, da kažem, drugačija. Ona praktično zamenjuje pluća. Kada vi podesite respirator, pacijenta stavite u indukovanu komu, vi onda određujete kolika je frakcija kiselnika, koliko puta će respirator tokom minuta uduvavati tu smešu gasova, koliki će biti pritisak. Ali koliko je uspešan u toj svojoj nameni? Kako se pokazao? On u svojoj nameni može biti uspešan. Znači, njegova osnova namena jeste da obezbedi protok kiselnika do tkiva kada to pluća nisu. Ali pacijenti koji na kraju krajeva zahtevaju respiratornu potporu respiratorom, oni imaju i druge stvari koje ugrožavaju njihov život. To su obično kad vidite najteže obolele pacijente, sem toga što su na mehaničkoj ventilaciji, možete čuti da su oni bili na dijalizi, da je njihova funkcija bubrega prestala, da su zbog toga morali da se dijaliziraju, da primaju lekove koji održavaju njihov krvni pritisak. To je takozvana višeorganska ili multiorganska insuficijencija. I teško je odrediti, retko ko od kritično obolelih pacijenata imao problem samo sa plućima. Uglavnom je to globalno. Naravno, tu se uvek nadomesti, odnosno dodatno doprinese i bakterijska infekcija, naročito kod mehanički ventiliranih pacijenata. I teško je onda odrediti da li je respirator bio od pomoći ili nije. Jer uglavnom, retko kad se dešavalo da neko ima izolovan poremećaj respiratorne funkcije. Ono što je bio trend u svetu i što jeste možda frustrirajuća činjenica za stanovništvo jeste da se respiratori kao sredstvo koje je imalo, da kažem, neku centralnu ulogu nije pokazalo jako dobro. Jako dobro znači da vi od 10 ljudi koje stavite na mehaničku ventilaciju, 9 uspete da ekstubirate i vratite normalnom životu. Bila je potpuno obrnuta situacija. Obrnuta, da. Znači da od 10 pacijenata koji završe na mehaničkoj ventilaciji, tek jedan, možda dvoje mogu preživjeti. A to nismo očekivali, barem takvu sliku nismo stekli kada smo ih videli, evo ih dobili smo. Tu postoje dve stvari. Tu moramo biti potpuno otvoreni. To je jedan nedostatak informacija. Ja čak i ne mislim da su ljudi morali znati sve detalje lečenja. Moguće da se u jednom trenutku postavilo to frapantno pitanje, imamo li mi dovoljno respiratora, ta neka brojka koja se pokazala 1000 i ne znam, oko 1000 je bilo u početku, što je za Srbiju u onim okolnostima bilo verovatno i sasvim dovoljno. Mi smo radili u ko je to tad mogao da zna? Da. Pa znate šta, onoliko veliki broj preminulih u jednoj Italiji koja je praktično kolevka mehaničke ventilacije. Najveća imena fiziologije, patofiziologije, respiratorne patofiziologije, mehaničke ventilacije, ljudi od kojih smo mi učili intenzivno lečenje su upravo ljudi koji dolaze iz Italije, upravo iz tog nekog podneblja severne Italije, iz Milana, iz Monce, koji su centri za edukaciju mehaničke ventilacije. Oni su se suočili sa tim izazovom i imali su iste rezultate. Smrtnost u tom nekom prvom talasu na mehaničkoj ventilaciji je bila između 70% i 95% i u bolnicama u Njujorku i u bolnicama, da kažem, u neki manje. Jeste li to očekivali? Ne.
Ne, moram vam reći da ne. To je bilo takođe jako frustrirajuće i za lekare. Znate šta, vi činite sve i činite sve što je u nekom prethodnom periodu bilo dovoljno da nekoga izlečite. I onda se zaista u pozadini svega toga nekako javljala zemlja da nečeg drugog ima. Da nije to samo akutni respiratorni distres koji mi inače lečimo manje ili više uspešno. Znate, uvek je pacijenti koji završe na mehaničkoj ventilaciji kao vidu lečenja, ne kao vidu kratkotrajne neke potpore, imaju veliku smrtnost, ali ovoliko veliku smrtnost nisu imali. I onda se naravno pojavila tema, je sad kad nabavimo respiratore, sve će krenuti na bolje. Mislim da je to, da je percepcija bila potpuno pogrešna. Da, bilo je dobro da mi imamo što više respiratore, prosto je, znate, kad se nađete u situaciji da ste lekar, da radite u jedinici intenzivne nege, da imate nekog ko sasvim sigurno ide ka teškom kraju, ka smrtnom ishodu, a nemate respirator koji bi makar mogao još dan ili dva da mu da neku šansu, to je prilično frustrirajuća stvar. I dobro je da smo mi imali mehaničke, da smo imali respiratore, mi smo ih recimo u Nišu, jer smo radili u, da kažem, do tada najmodernijoj bolnici, zaista imali dovoljno 130, ali u trenutku 14. aprila smo mi imali više od 100 pacijenata na mehaničkoj ventilaciji. Ja se sećam da mislim da je bilo, da je čak i predsednik države i neka delegacija je 12. ili 13. aprila bila u Nišu. Ja sam bio u toj, da kažem, sa te neke domaće strane u delu koji je razgovarao. Uglavnom su to bili lokalni političari i rukovodioci i onda u nekom trenutku su pitali mene kao neko ko je, da kažem, odgovoran za taj medicinski deo, organizacioni deo, kakva je situacija. Ja sam otprilike rekao da mi nećemo potonuti, da ćemo dati sve, da ćemo na kraju krajeva skinuti sve aparate za anesteziju koji također mogu da se koriste kao respirator, ili da nećemo dozvoliti da ni jedan pacijent ostane bez respiratora i da ćemo moći recimo u tom trenutku još 40 aparata za anesteziju. I mi smo ih zaista imali u prizemlju i čekali smo i taj, da kažem, najteži trenutak. Malo se situacija poboljšala tako što su i male COVID, male bolnice na jugu Srbije ušle u čitav taj sistem, vojna bolnica, i rasteretirala klinički centar Niš, koji je do dan danas, ja mislim, ostao bolnica koja je primila ubedljivo najveći broj pacijenata, bez obzira što je Batajnica možda u poslednjih godinu dana imala sigurno daleko najveći broj pacijenata. 15.000 umrlih. Obdukcije bi trebalo da pokažu da li je neko umro od korone ili sa koronom. Dakle, da li će podaci ti koji se dobiju s obdukcijom promeniti buduću statistiku broja umrlih? Zašto je važna ili nije? Zašto je Svetska zdravstvena organizacija zabranila obdukciju? Ja nikada nisam, do dan danas nisam sasvim siguran u to da je Svetska zdravstvena organizacija zabranila rađenje obdukcija. Verovatno je neka preporuka, neka od preporuka koju ja... To je rekao ministar Lončar. Verovatno postoji nešto što je bilo kao preporuka da se obdukcije rade sa većim stepenom bezbednosti ili u tom nekom smislu da se ne ugrozi osoblje koje radi tamo. Znate šta, u situaciji ovako velikog umiranja pacijenata, mislim da je gotovo nemoguće da uradite obdukciju za sve pacijente. Ona je svakako dobra sa naučnog stanovišta. Zakon kaže da ste vi u obavezi da uradite obdukciju za preminulo lice ukoliko tokom hospitalizacije uzrok bolesti nije definitivno utvrđen. Vi ga možete utvrditi i na drugi način. Znači, recimo, imate pacijenta koji umre da vi ne završite čitavu dijagnostiku, koji je možda imao neku hirušku simptomatologiju, a vi ne uradite hirušku intervenciju. Međutim, ako je uradite, ako vidite da imate perforaciju, odnosno rupicu na tankom, debelom crevu, na želucu, vi praktično imate dijagnozu, ovo ostalo su sistemske manifestacije. Ali ako je imao koronu u tom trenutku, onda se pisalo kao od korone. Kako se vode pacijenti u registru? Ja nisam u potpunosti tačan. Ono što znam da smo mi kao bolnica i mi u Nišu i bolnica u Kruševcu, za koju sam delimično odgovoran, i sve ostale bolnice, ono što ste bili u obavezi jeste da Batutu prijavite umiranje svakog pacijenta koji je imao mikrobiološku dijagnostiku, znači PCR, sada i antigenski test koji je pozitivan. Ali ono što je jako bitno, da tema obdukcija se pojavila kao nešto što je bio argument ljudima koji su recimo bili protiv vakcinacije, koje nije imalo baš mnogo veze sa vakcinacijom, ali nažalost
je bila jedna mantra koju je non-stop pokretao, taj pokret koji je dovodio u pitanje da sve ovo što praktično danas... To sam htjela da vas pitam. Kad sada vratite ove dve godine koje su za nama, sa čim se bilo najteže boriti u tom nekom, naravno da je koronavirus sam po sebi ono neprijatelj broj jedan, ali dakle, uz to, nekako ste za to učili ste, spremali ste se za neke takve situacije. Jeste da o tome niste ništa znali, da niko nije ništa znao o tome, ali pored toga tu se trebalo boriti sa brojem vaših kolega, sa tim pritiskom, sa antivakserskim lobijem kada su došle vakcine, sa ljudima koji ne veruju ni da korona postoji. Na kraju krajeva sa vašim kolegama, vi međusobno, koji su imali oprečna mišljenja i kada govorimo o koroni, vakcinaciji i svemu. Šta je tu bilo, sa čim se bilo najteže izboriti? U različitim periodima bilo je različitih najvećih izazova. Ono što je bio najveći izazov u početku jeste bilo uopšte uspostaviti jedan sistem organizacije, subordinacije, da ne dođe do toga da vi ne možete primiti sve pacijente u COVID, od COVID bolnice, naročito kada je krenulo veliko zaražavanje. To je definitivno bio najveći izazov. Izazov je svakako bilo nepoznavanje patofiziologije onoga što se događa. Tu samo na kratko da se vratim na ono što ste rekli. Naravno da obdukcije prvenstveno mogu biti korisne u tome da se utvrdi kakav je način širenja bolesti, koje su posledice, to bi svakako bilo benefitno za dalje lečenje. Većina pacijenata je praktično umrla da ste vi pretpostavljali da on čini nešto. Ja sam recimo u nekim svojim prezentacijama i predavanjima koje se držao svojim kolegama, recimo tromboembolijskih komplikacijama, uzimao radove, prezentovao kao deo svoje prezentacije radove recimo iz Nemačke, iz Hamburga, koji ima recimo veliki centar za forenziku, i oni su recimo u aprilu već imali 12 slučajeva gde su pokazali da je plućna embolija i trombovi u plućima su praktično bili odgovorni kod 8 od 11 ili 12, odnosno 12 pacijenata koji su bili obdukovani. Oni su u julu objavili novu studiju sa velikim obdukcijnim materijalom, odnosno nažalost više od 400 preminulih, gde su na većem uzorku pokazali to isto. I onda vam je potpuno drugačije kada vi ono što pretpostavljate na osnovu laboratorije, na osnovu kretanja i dekurzusa, možete videti i na obdukcijnom materijalu. Na kraju krajeva, veliki broj teških pacijenata nije ni stigo, recimo, da im se uradi skener. Znate, teško je bilo i transportovati te pacijente, izvojiti ih iz intenzivne nege, transportovati do skenera. A ko zna koliko njih je imalo, recimo, inzult u mozgu ili na nekom drugom mjestu. I tu bi obdukcije svakako bile korisne, ali ono što je meni bilo problematično jeste da je taj, sad se vraćamo na vaše pitanje, u jednom trenutku, naravno od samog početka, ali čini mi se da u početku i nije bilo toliko glasno, javio se jedan pokret koji je dovodio u pitanje da se to uopšte dešava, da su ljudi koji govore, koji čak i lečete ljude, koji čak poput mene imaju lično tragično iskustvo, praktično upleteni u jednu mrežu međunarodne zavere, od kojih je naravno većina dobro plaćena, i da mi u stvari izmišljamo da bi na neki način kontrolisali slobodne ljude koji ne žele da budu kontrolisani. To se nije desilo. Ljudi to moraju da znaju. Mislim, apsolutna je glupost da bi bilo ko, da bi zdravstveni radnici uticali, i drugo, ni jedna takva zavara ne može dobiti globalni karakter. Teško je bilo u nekom periodu prošle godine kada je krenula priča o vakcinacijama, kada je ogromni deo zdravstvenog osoblja, profesora univerziteta poput mene, smatrao da je vakcinacija, i dalje to smatram, vakcinacija najbolji način da mi sprečimo ovoliko umiranje. Jeste, to smo slušali, da smo imali rezultat da se pola medicinskih radnika nije vakcinisao. Bojana, ja mislim da sam 2-3 puta u našim razgovorima stavio zamerku da to nije u potpunosti tačno. U jednom trenutku, na početku. Možda nemam podatke za manje bolnice, da kažem u manjim mestima, da ne kažem na periferiji, ali znam podatke za svoju bolnicu da je 90% lekara vakcinisao. Možda ne u startu, bilo je možda ubeđivanja, ali globalno stav medicinske struke, globalno, mislim, na jednu ogromnu većinu jeste bio promocija vakcinacije, odnosno promocija prevencije zaražavanja na taj način. I zaista, čini mi se da taj, s druge strane smo imali jedan deo društvenog aktivizma koji je bio prisutan i među lekarima, koji je opovrgavao
ne da je to efikasno, nego čak onaj drugi deo koji je provojavao kroz to jeste da je vakcinacija i imunizacija koja se stiče na taj način opasna po zdravlje. E sad da vam kažem relevantne podatke. Ja ne znam tačno koliko je bilo direktnih smrtnih slučajeva koji se mogu povezati sa vakcinacijom. Ali taj broj se meri u promilima. Znači, gotovo ga je nemoguće brojkama izraziti. U Srbiji ja ne znam da je bilo nekog smrtnog ishoda koji je bio povezan sa vakcinacijom. On je svakako nekoliko hiljada puta je manji rizik od bilo kog efekta, pa naročito smrtnog što se tiče vakcinacije u odnosu da to pustite tako i da ljudi umiru od COVID-a. Mnogo je veća verovatnoća da će neko nevakcinisan više od hiljadu puta umreti nego onaj ko je vakcinisan. E, i to jeste bilo teško u nekom trenutku kada se vi, ljudi koji su radili u COVID objektima, sučeljavate sa jednim zaista vanserijskim izazovom. Malopre ste rekli, vi ste se spremali, učili ste za to, niko nije učio za to. Ne, ispravila sam se posle, ne mislim učili ste za koronu, ali prosto niste došli sa ekonomskog fakulteta da se bavite i koronom. Delimično ste upravili. Ovo je bio jedan specifičan izazov. Pazite, na masovne zarazne bolesti poput pegavog tifusa, poput kolere, gotovo se zaboravilo, većina njih je bila iskorenjena ili antibioticima ili vakcinacijom. Nijedan zdravstveni sistem, čak nijedan sistem edukacije na fakultetu nije predvideo da vi imate 2-3 poglavlja, 2-3 časa da se bavite tima. Daću vam jedan primjer. Ja sam anestezijolog, deo moje specijalizacije je da se bavim intenzivnom terapijom, lečenjem najtežih pacijenata. Ali nije deo moje specijalizacije i jeste između ostalog i lečenje teških formi infektivnih bolesti koje zahtevaju pre svega tu mehaničku ventilaciju ili organsku potporu. Ali uglavnom je lečenje tih pacijenata u nadležnosti infektologa. Vi u Nišu na 20.000 hospitalizovanih pacijenata ste imali 11 specijalista infektivnih bolesti. Svi ostali koji su učestvovali u lečenju pacijenata, tih pacijenata su bili drugi lekari. Jeste, imali smo seminare da zovu kolege da pitaju ako neko su u nedoumici, da se konsultuju. Dakle, da, svi resursi su morali da se iskoriste. Svi resursi, jednostavno, vi ste imali, ja mislim da u Srbiji nema više od 150 infektologa, malo pre smo rekli 2 miliona zaraženih. Tako da niko se nije spremao pa da je na neki način izneverio neka očekivanja jer se od njega to očekivao. Ne, ne, jasno. Ali sada kada govorimo o posledicama i tom post-covid periodu, dakle, zbog čega treba da budemo oprezni? Je li to upotreba antibiotika koja je bila prekomerna u nekom trenutku pa će nas to dovesti do toga da budemo rezistentni, se tako kaže? Da li je post-covid sindrom sa kojim će biti najteže izaći na kraj to mentalno zdravlje, to svi najavljuju sada, pominju se evo i na naslovnim stranama sindrom dece duhova, dakle, onda od načina lečenja i tog menjanja protokola, dakle, sa čime ćemo se sve boriti u tom nekom post-covid periodu? Odlično ste targetirali, ja mislim, tri problema koji će u post-covidu biti što se tiče i mentalnog i fizičkog zdravlja jako bitni. I svi su podjednako bitni. Prva stvar je taj post-covid sindrom za koji još ne znamo koliko dugo može trajati, koliko mogu biti, da kažem, i ekstenzivne njegove posledice, ali svakako postoji. Moram vam reći da u nekom post-covid, recimo posle svakog talasa i nekog smirivanja, vi imate veliki broj pacijenata koji dolaze usled posledica covida. Bilo da su te posledice na kardiovaskularnom sistemu, uglavnom perikarditi, hronični poremeći srčanog ritma, insuficijencija srca, tromboze koje su rekurentne, stanje fibroze na plućima i tako dalje. Znači, to je jedan medicinska stvar s kojim ćemo se tek suočavati, koja pravi, naravno, veliki problem usred pritiska opet na zdravstveni sistem, odsustva s posla i tako dalje. Drugi deo je također ste dobro targetirali. To jeste da je u ovom periodu, za ove dve godine, sem lekara koji završavaju medicinu, imate dosta onih koji su završili medicinu na Google-u. I COVID, koji je bio obavijen nekim velom kontroverze, ali sada i sve ostale bolesti leče tako što prate blogove ili preko Google-a ukucavanjem ključnih reči otprilike rešavaju sve medicinske probleme. I tu dolazimo do nečega što je polipragmazija, to je savjetovanje za uzimanje nekih lekova koji su, sem toga što su potpuno neefikasni, mogu napraviti štetne posledice.
Jednu od tih štetnih posljedica ste pomenuli, to je ogromna primjena antibiotika kod COVID-19. Znači, antibiotici ne leče virusne infekcije. Ali i u jednom trenutku se i u bolnicama? Apsolutno se slažem s vama i uopšte ne mislim da stvari koje nisu bile adekvatne ne trebaju da se ponove više puta. Dobro, to se menjalo sve. Menjalo se. Antibiotici nikada nisu, ja sam u komisiji za pisanje protokola, u državnoj komisiji nikada nisu bili deo protokola, sem kad nemate, i to je uvijek bilo naznačeno, kad nemate evidentne znake bakterije, superinfekcije, koje je moguće tokom naročito dugog trajanja bolesti, kada su pacijenti na mehaničkoj ventilaciji, kada imaju dijalizne katetere, centralne venske, znači to je moguće. Ali ta polipragmazija, da vi apsolutno vraćate se i lekar u opštoj praksi, koji nije ni infektolog, ni intenzivista, ni pulmolog, vam da antibiotike ili ako vam ne da, vi se sigurno vratite 2-3 puta da dobijete. Pa, postoji, da kao, jeste sigurni da mi niste... Postoji jedno i drugo. Da. Ljudi uglavnom koji ne dobijaju antibiotike su onako bili prilično frustrirani i nezadovoljni. Ja sam dobio na stotine, možda i na hiljade poruka u inboxu gde su ljudi od mene tražili na društvenim mrežama neku vrstu... Da otprilike kažem šta mislim o toj terapiji, gotovo svi su dobijali, čak i dan danas dobijaju antibiotike kao deo tog, da ne kažem koktela, sad malo deluje ružno, ali inicijalno, iako su oni van protokola. Kada se donosila bilo koja revizija protokola, mi se nismo sastajali možda jednom ili dva puta tokom ranijih verzija, uglavnom su to online sednice i svako od nas ko je član te komisije, sem uvođenja novih lekova, stavljanja na uvid nekih studija za koje smo došli u posjed ili čuli pa da vidimo da li ima dovoljno dokaza da neku terapiju damo. I između ostalog imamo zamerke na nešto što je dosadašnja praksa. Ja sam recimo imao zamerku, ne samo ja nego dosta mojih kolega, da moramo u narednoj reviziji, mislim da je to bila već 10. revizija, striktno obeshrabriti ljude i lekare opšte prakse da daju antibiotike i to se desilo. I tačno, gotovo čitava stranica se odnosi tačno na to koje antibiotike sa znacima koje infekcije. I tačno je sada u delu protokola laboratorija, kakvi su leukociti, kakav je prokalcitonin i tako dalje. I neke druge lekove. Ono što sad, evo recimo svakog dana i dalje dobijem, iako sam ja u javnosti i u nekim emisijama poput ove koje su jako gledane, rekao da ne treba uzimati lekove koji se koriste protiv stvaranja trombova, recimo aspirin, a naročito imate, čućete, sigurno ste čuli, to je isti lek, acetil salicilna kiselina, ali danas se recimo uzimaju neki drugi lekovi koji su uslovno rečeno efikasni, ali mnogo opasni, recimo niskomolekularne heparine koji ljudi su čuli, fraksiparin, kleksan, i oni nastavljaju i posle COVID-a nedeljama, mesecima da primaju lekove koji moraju imati svakodnevni monitoring u laboratoriji da se ne bi preteralo i da se ne bi kao posljedica tog preterivanja nastala... Imam još dva važna pitanja, a nemamo više vremena. Dakle, nova sednica kriznog štaba. Očekujemo svi, tako se negdje i najavljaju, da će COVID propusnice biti ukinute. Da li mislite da to sada u redu da se desi, da se ukinu ove mere koje postoje? Mada, ja ni ne znam, sad me pitate šta je na snazi, deluje mi kao da ih nema. I četvrta doza vakcine, vaš stav. To su dva odvojena pitanja. Da, dva odvojena. Ali u jednom odgovoru. Možete u jednom. Ova pitanja su sjajna i naravno imaju opravdanje i mislim da je javnost s pravom zainteresovana za to. Ono gde se u potpunosti slažem s vama, da bez obzira što su nekakve mere na snazi, mislim da se one globalno ne poštuju, mogu naći i neke pozitivne primere. Ja sam u poslednje neko vreme krenuo sa nekim, da kažem, izlascima i u restorane i otprilike se vrši kontrola što na ulazu, što to uradi. To mi se čini da se poštuje i ono što vidim jeste da u velikim tržnim centrima se to poštuje. E sad, u situaciji kada ljudima dosta svega malo preostalo to, da kažem, emotivni efekt post-covid na mentalno zdravlje nacije, naročito mlađe populacije čiji je život i, da kažem, neka težnja ka upoznavanju života gotovo u potpunosti zaustavljena, jeste da je teško sad te mere iskontrolisati. I s druge strane, mi naravno sada gledamo i na daleko i na bliže i na neko malo dalje okruženje gde se te mere ukidaju i smatraju se besmislenima. Znate šta, neko u Španiji može sada nešto smatrati besmislenim jer su oni došli u jednu potpuno drugačiju situaciju. Oni su se suočili sa omikronom, imali su na stotine hiljada novozaraženih dnevno i nisu imali nikakav štetni efekat po javno zdravlje. Mali broj hospitalizovanih, gotovo da nisu imali umrlih, ali su imali 90% vakcinisanih. Oni smatraju da je došlo vreme
ja također to smatram, da se COVID više ne posmatra kao jedna karantinska bolest, da imate izolaciju, obavezno... Mislite, vi smatrate da se to ne posmatra u Španiji ili kod nas? Ja mislim da mi... Kako treba kod nas da se posmatra? Oni imaju ogroman udeo vakcinisanog stanovništva, koje je na neki način zaštićeno. I smatra se da čak i da neko dobije omikron sada, oboli od COVID-a, da neće imati efekat na zdravlje drugih ljudi. I da jednostavno njihovo zdravlje nacije koje su dobili imunizacijom je dovoljno. Sad se vraćamo na, odnosno prelazimo na pitanje koje je pitanje svih pitanja. Odnosno šta sad sa vakcinacijom. Ja i dalje smatram da je u najtežem talasu, a to je talas koji je bio zazvan Delta sojem, vakcinacija spasila ogroman broj ljudskih života. Moglo je da bude i bolje u Srbiji, ali smo bili smo bolji od nekih zemalja, možda smo mogli i bolje. Na vreme smo reagovali da skratimo period za davanje treće booster doze i to je skratilo. Lično, ovo je moje lično mišljenje, mislim da bismo bili u boljoj situaciji da smo uglavnom primali RNA vakcine ili neku savremeniju tehnologiju koja je davala, ali o tome sam već pričao. Davanje, ono što je bila potpuna frustracija, i ja tu razumem frustraciju naroda, čak i argumente onih koji su protiv vakcinacije, jeste da je većina tih vakcina praktično rađena u odnosu na spike protein. On je toliko bio izmenjen kod omikron soja da to više praktično ni monoklonalna antitela ni vakcine nisu sprečavale zaražavanje. Ali su i one i dalje sprečavale teške forme bolesti. A da li treba toga da strahujemo u buduće? Jel nam treba četvrta doza? Mislim da je četvrta doza... Sad, ako kažemo doza, da ne bi trebalo što je, da bude što, što je negde tendencija koliko ja pratim u svetu. Na ovo pitanje bi sigurno najbolji odgovor, najprecizniji da li je epidemiolozi. Ali da recimo pokušam ja sad da dam taj odgovor. Mislim da ono što će biti trend u svetu što se tiče COVID-a naredne jeseni jeste vakcina koja je mnogo bolja od ovih dosadašnjih. Kad kažem mnogo bolja, prvenstveno mislim da će imunološki imati u obzir različite varijante virusa, da će biti efikasna protiv različitih sojeva i da će biti manje invazivna. Pri tome mislim recimo o vakcini u spreju koja će lokalno delovati, koja će imati takav profil koji će sprečavati. Znate šta, od početka je trebalo naravno naznačiti da vakcine ne sprečavaju zaražavanje, ali uvoliki broj zaraženih vakcinisanih omikronom je potpuno splasnuti motivaciju i meni je potpuno jasno da toga nema ništa. Ali budućnost će biti da će COVID-19 postati nešto što neće biti tema našeg razgovora. Ja se nadam da ćete vi možda imati neku drugu temu zbog koje bi me možda zvali, ali mislim da je ovo danas onako malo više ili manje ekskluzivno, da više neću davati nikakve izjave koje se tiču COVID-19, jer mislim da će to uskoro biti nešto što neće opterećivati svakodnevni život. Već sada, evo, da nije godišnjica, na neki način, kad pogledate dve godine tačno na ovaj dan, teško da svi mediji, evo i pogledati naslovne strane o ratu u Ukrajini, pričaju, pošto ste sada rekli da nećete više na temu koronavirusa, da iskoristim samo za kraj, u poslednje protekle dve godine, šta vam je najemotivnije bilo? Vidim da i na vašem Instagram profilu ste postavljali, sklopili ste prijateljstva sa nekim pacijentima. Mislim da to negde ne možemo da kažemo da je prijateljstvo, nego mnogo više od toga bilo je reči o tome da ste spašavali nekom život i da automatski ta veza, to prevazilazi i ono kad se znate iz vojske. Dakle, to su neke intim, to su neke, ne znam ni kako bih, možda nova reč treba se izmisli za te takve vrste veza. Šta vam je najemotivnije? Teško da bi ja mogu reći da sam ja izlečio sve te ljude, naravno tu je čitava ekipa, ali ja jesam bio, moram vam reći, ja sam tokom COVID-a izgubio oca. To više, da kažem, nije ni novina, ni ekskluziva, dosta ljudi je izgubilo svoje najbliže, čak i među lekarima. Nisam htela za to lično, privatno, nego baš u odnos sa pacijentima. Ali recimo sam uvek bio dostupan, znači, mogu je da dođe kogod hoće do mene. Moj telefon nije bio, da kažem, skriven. Moji profili na društvenim mrežama su otvoreni. Svako je mogo da mi pošalje poruku i ja sam svakome odgovorio. Znači, pogotovo u tim najtežim slučajima gde je bukvalno bilo pitanje minuta, to su uglavnom bili ljudi koji su tražili smeštaj u kliničkom centru Niš kao bolnici koja je davala poslednju nadu za najteže bolele. Ali čini se da ste se sa nekim pacijentima baš vezali. Pa ja sam sa Peđom koji je bio najmlađi pacijent, kasnije i sa nekim drugim. I moram vam reći da, evo, ne prođe dan da recimo ne dobijem poruku od njih:
doktore kako ste ili profesore kako ste. Eto, čisto da vidi da taj kontakt nekako održe, ta lična zahvalnost jeste jedna satisfakcija ne samo mene, nego za čitavu ekipu, prvenstveno moje klinike koja je podnela, da kažem, najveću žrtvu jer je lečila najteže pacijente, zaista jeste nešto što će ostati kao, da kažem, neko lepše sećanje na sve ovo. I naravno, odnos sa kolegama, mnogi od njih nisam poznavao u trenutku kad sam preuzeo, da kažem. Znate šta, meni je u jednom društvenom trenutku zaista spletom čudnih okolnosti sam se ja našao u epicentru, mislim, jednog Armagedona, gde je od mene mnogo što šta zavisilo i gde su i moje kolege, lekari, tražili praktično jedno liderstvo čvrsto koje će ih izvući situaciju u kojoj su se našli, koja je pretila zaista da ugrozi njihovo profesionalno dostojanstvo. Da imali ste više uloga u te dve godine. Ali eto, ja sam je prihvatio, verovatno bi elementarna logika bila da se ipak skloniš malo na kraju krajeva, sem toga što sam preuzeo ulogu tu na Bedemu, gde je iza mene zaista bila vojska zdravstvenih radnika u čitavoj južnoj, centralnoj, istočnoj Srbiji. Tu je bila jedna druga uloga koja je bila uloga jednog velikog društvenog pritiska. A vi ste morali da odgovarate na sva pitanja. Ja sam to zaista prihvatio, iako to nisam morao, nekada je pametnije možda zaćutati. Ljudi koji su radili u COVID bolnicama su bili očajni, veliki broj pacijenata je umirao, ljudi koji nisu imali, stanovništvo koje nije imalo dovoljno informacija, dobijalo ovakve ili onakve informacije, svoje perspektive društvene i političke tražilo različite odgovore, su uglavnom svoj bes i frustraciju, uglavnom, ali često usmeravali ka zdravstvenim radnicima koji za to nisu bili krivi, koji su davali maksimum od sebe. I ja sam u jednom trenutku zaista preuzeo na sebe sav taj pritisak i pokušao da objasnim šta se dešava u crvenim zonama, šta zdravstveni radnici, ne samo lekari, možda čak i više medicinske sestre i tehničari, svo pomoćno osoblje zaista radi rizikujući svoje živote da učini što god je moguće da olakša situaciju za koju oni nisu bili krivi. Ali onako, svakom čoveku nekad dođe da mu je dosta i nekih uloga koje mogu biti onako afirmativne i možda prijati u nekom trenutku, ali taj društveni pritisak je bio zaista veliki. Ja, mislim, odavno ne čitam komentare na blogovima, ali nekada je to bilo zaista. Onako, meni, ja sam čak to mogu i da podnesem, ali često se dešavalo da mi sinovi pa i majka skrenu pažnju, tako da ima dosta nekih... U svakom slučaju, lepo je vidjeti s gitarom u ruci, to nekako znači svima nama koji pratimo ove lekare i vaše pacijente, da je negde kraj. Ajde, vidjet ćemo da li smo u pravu, sve ide ka tome i nadam se sledeći put vidimo neku potpuno drugu temu, naravno iz vašeg do mene. Ja bih htio i vama da se zahvalim. Ja mislim da na kraju krajeva smo se dogovorili da danas dođemo uživo u vašu emisiju. Vi ste bili neko ko je zaista dao značajan doprinos jednom objektivnom sagledavanju svega ovoga. Ja se sećam prvi put kada sam odgovorio na vaš poziv da se uključim u vašu emisiju. Nisam ni znao za vaše neko prethodno angažovanje, ali mi je svaka naredna emisija bila prijatnija koliko god bile neprijatne okolnosti. Mislim da ste pravovremeno otvarali teme koje su bile značajne i da ste vi također doprinili da ovo nekako ide... Da, nadam se da je, iako smo imali, dakle, i vaše kolege koji misle potpuno drugačije, ali smo se trudili da to bude negde, izbalansiramo, da čujemo obe strane. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Hvala vam.